pa već samo ime konflikt govori da je nešto nije sređeno. Dakle, nama u Srbiji taj zamrznuti konflikt ništa nije dobro donao, tako da svakako sporazum, jer i posle konflikta mora da se napravi nekakav sporazum. Ni sporazum, ni zamrznuti konflikt. Dakle, pričamo o Kosovu, pričamo o nastavku pregovora između Srba i Albanaca na Kosovu i Metohiji pod patronatom Ujedinjenih nacija rezolucije 1244. Za kompromis su potrebne dve strane i obe strane kada ulaze u dijalog da su spremne da se odreknu početnih stavova. Za sada ne vidim pregovarače da su u takvom modu. Tu nalaziti kompromis znači da će kad tad u jednom trenutku ponovo doći do nekog sukoba. Treba naći način kako da se živi u miru i ako ne u ljubavi, onda barem u međusobnom uvažavanju i poštovanju. To može da bude dobro rešenje za jedan kraći rok. Za duži rok, ja nekako kao liberal vidim stvari da su mnogo važnije stvari tipa bezbednosti pojedinca, vladavine prava, vladavine zakona, ljudskih prava, otvorenog tržišta, jer to jedino obezbeđuje dugoročno mir i stabilnost na tom regionu, a ne nacionalna opredeljenost. Ne možemo da se razgraničimo sami sa sobom. Međunarodna konferencija nije loš modalitet, ali samo pod uslovom da onaj ko učestvuje ispred međunarodne zajednice ne bude samo svedok toga što se tada dogovori i potpiše, nego i garant toga da se to sprovede. Nemoguće je doći do bilo kakvog rešenja bez dijaloga, ali taj dijalog mora da bude pod međunarodnim patronatom, taj dijalog mora da bude pod okriljem Ujedinjenih nacija. Čini mi se da se Srbija mnogo manje pita nego što se to predstavlja za tu stolicu Ujedinjenih nacija, a mnogo više velike sile i njihove interese. Kosovo i Metohija su zastupljeni u Ujedinjenim nacijama preko Republike Srbije. Ne vidim da može da postoji bilo kakvo drugo rešenje ako pričamo o Ujedinjenim nacijama kao i dalje validnom međunarodnoj instituciji koju poštuju svi narodi sveta. Referendum ima tri stvari. To je, prva stvar je da li se taj referendum, to sam ja kao neko ko nije pravnik, pitao pravnike, da li se sprovodi na celoj teritoriji Republike Srbije, što znači da uključuje i kosovske Albance, što je nemoguće. Dva, da li taj referendum ima jasno pitanje i da li su građani dovoljno obavešteni o čemu donose odluku. Čini mi se da ni to trenutno nismo u stanju. I tri, novi zakon o referendumu koji predviđa da ne mora da bude 50% plus 1 da bi referendum uspeo, što mi se čini da malo anulira moć referenduma i ono zbog čega se referendum raspisuje. To je završena priča još prilikom izglasavanja Ustava Republike Srbije. Moja generacija, neke generacije pre mene i malo posle mene, mislim da smo zabrljali sve što se tiče Kosova sa obe strane i na sve strane. Mladima poručujem da se malo manje okreću u istoriji i mitovima, više budućnosti. Kada je starozavetni Izrael, odnosno starozavetni jevrijski narod bio zarobljen u vavilonskom ropstvu, ima jedna biblijska pesma koja govori na rekama vavilonskim sedasmo i plakasmo, i između ostalog jedan stih govori: ako te zaboravim Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja. Mislim da svaki Srbin koji prati Kosovski zavet može to da ponovi i da kaže: ako te zaboravim Kosovo i Metohijo, neka me zaboravi desnica moja.